Gde ste brinuti, evo nas u prvoj epizodi MineCrafta. Ovo je moj prvi put da igram, sam malo, nešto mi zalagovalo. Ovo je moj prvi put da igram Minecraft, tako da nemojte nešto govorite kako sam ovo, kako sam ono, jer nikad ga u stvari ni u životu nisam igrao. Gdje idemo? Cepamo sada drva za našu kuću. Kuća će nam biti takozvana mešovita kuća. Znači, da se gleđemo od hrastovine i brezine. Ja bih baš volila da imam u njima smreka, tamo smreka, to bi bilo najveće. Aj, nema. Evo se. Čekaj sam na... Ja sam baš ono postavio. Daj mi ti treba ovo. Očekuje dođe. Opa, apa. Čekam drva. Znači baš dosta drva. Idemo. Sreću pa imamo ogromnu šumu. Opa, imamo 64, 24. Aj, idi, prema. Sad imam dosta. Sad ćemo jednom kuću. Da ćemo početi. Gdje je šip? Skep. Ovo je još jedno drvo i to je to. Opa, ovo je taman drvo. Kak je ovo taman? Okej. Ajmo pocepamo ovo drvo. Okej, ajmo. Pa, imamo, ovako ćemo, imamo 64 glasije hrastom, 36 glasije. Sagradit ćemo. Okej, ajmo. Je to, ovo. 32 kamička. Kamenčiću. Imamo 32, pa počnemo.
Ok, znači počeli smo da gradimo MineCraft kuću. Počemo stvaranje. Cool, maybe. What the bug? Ok, znači mi smo se počeli da gradimo po kući. Ok, sad mi je bilo na čudnu kuću i od ovog kamička. Znači, prvo mešovitu kuću, što bi se rekao. Znači, pa sam prvo mešovita gimnazija, prvo mešovita kuća. Ovo bezovita kuća, buhaha. Ok, znači, ovdje baš se nešto koh, kao praksa, kao onaj gripen. Za skin. Ok, mi smo znači počeli da gledamo ekstra kuću. Čak se i samo meni sviđa. Ajmo. Idemo. Sve pošto koristim cheat, ali što bi se rekao, ne koristim se. Ok. Ljudi, to je bilo to što se tiče ovog videa. Hvala što ste gledali ovaj video i vidimo se vrlo skoro. Ćao!